Biblioteka je zatvorena. Nikog nema, osim dvojice pisaca, naše televizijske ekipe i čuvara. Zadovoljstvo mi je što u zatvorenoj univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković mogu da razgovaram sa piscem Zoranom Živkovićem. Zorane, dobrodošao pred kamere Radio Televizije Srbije. Blagodarim. Dragoceno je biti na nacionalnoj televiziji. Zorane, nas dvojica znamo zašto se nalazimo ovde bez prisustva drugih, ali da objasnimo i našim gledalcima. Biblioteka nakon zatvaranja, tajanstvene knjige koje produžavaju ili naprasno skraćuju ljudski život, česti su motivi tvoje književnosti. Još od Opata Prevoa, koji je ustanovio gotsku književnost, ti si verovatno hiljaditi pisac koji se ovim koristi, ali opet si našao nešto svoje, nešto novo i nešto drugačije. Da li se mistika, misticizam u književnosti i fantastika uopšte mogu potrošiti? Pa ne, kao što se ni sama književnost ne može potrošiti. Naime, ako bi trebalo da se stvari stavimo u tu istorijsku perspektivu, a to je ponekad veoma korisno, ustanovilo bi se da je od tog džinovskog korpusa koji je napisan u vidu svetske književnosti u poslednjih 5000 godina od kad smo izumeli pismenost, a praktično vrlo brzo potom i počeli da pišemo neku protoprosnu književnost, dakle da je taj džinovski korpus, ako bismo ga nekako razdelili na jedan s jedne strane realistički deo, s druge strane fantastički, ovaj drugi bi značajno pretegao. Niti je fantastika izum novijeg datuma, niti ona tako i u defanzivi. Mi smo zapravo, po nekakvim statističkim izučavanjima, mi smo napisali ukupno, dakle, negdje blizu 70% fantastike, a 30% je samo realistička književnost. U stvari je neka vrsta, ako se ograničimo na prozu, samo, recimo, proza je M novijeg datuma, proza realističkog tipa M novijeg datuma, M je ona u manjini. Tako da, kad se čovek vrati tradiciji fantastike, on zapravo nije na novom terenu, on je zapravo na samim korenima umetnosti proze. Zanimljivo je, često sam sa piscima razgovarao na tu temu, da je književnost utoliko drugačija od drugih umetnosti, osim činjenica da je najstarija i, reklo bi se, najkompletnija u pogledu toga kako predstavlja svet svom konzumentu, odnosno čitaocu, da je najkomplikovanija utoliko što književnost, osim teme, likova, motiva, za svaku novu knjigu književnik mora da smisli i nova stilska oruđa, ja ih zovem alatke, koje su korisne samo za tu knjigu ili su korisne samo za tog pisca. Recimo, ako bi pokušali ti i ja da koristimo alatke Bore Pekića, to bi bilo potpuno smešno. Da. Ako bi ja pokušao da koristim tvoje alatke, bilo bi smešno. Šta više, nakon evo 12 knjiga koliko sam napisao, konstatujem da su mi smešne alatke iz prethodne knjige za sledeću knjigu. Znači, ceo svet, bukvalno, od radionice do ideje i kosmosa mora da se iz početka napravi. To je bar moj utisak. Kako se tebi čini? Pa, pisac je, kad krene da gradi svet, fikcioni svet jedne prozne knjige, on je u ulozi demiurga, dakle, tvorca kosmosa. Pa da, uređenosti jednog novog sveta. I taj svet kosmos je dobra reč, jer ona nasuprot kaosu podrazumeva uređenost, ne neuređenost. I zbilja taj svet mora biti uređen, mora biti unutarnje dosledan. Svet realističke proze je u nekoliko samoprividno lakše stvoriti, jer se ta uređenost nekako podrazumeva. Ne mora čovjek da je objašnjava, ona je tu. Dakle, znamo kako izgleda stvarnost, bar ovdje na ovoj planeti. Kad prekoračite granice stvarnosti i odete u fantastiku, ta obaveza da se napravi uređen kosmos nimalo ne slabi, naprotiv, ona se jače, ali vi sad uvodite elemente koji više ne funkcionišu u stvarnosti, a koji svakako moraju imati tu unutarnju doslednost. Dakle, ne mogu biti nikakvo proizvodnje. Jedan put mi je jedna studentkinja u očajanju dok sam radio na njenoj priči, a taj svet koji je zamislila bio je potpuno unutarnji, nedosledan i raspadao se doslovno u svakoj rečenici. Rekla, profesore, ali zašto tražite da to bude doslovno, pa to je fantastika. Znači, je fantastika bila sinonim za neuređenost. Naproti, fantastički svetovi su veoma, veoma uređeni svetovi
u onoj meri u kojoj je pisac kadar da ih uređe. Ne mogu da se oslanju na mimetičnost. Tako je, tako je. To je, dakle, jedan oblik nemimetičke proze i u tom smislu i zapravo izazovniji od svetova stvarnostih ili svetova mimetičke proze. Što se Alatki tiče, svako delo ima, dakle, nekakve svoje alatke i mi pozajmljujemo ne ceo alat, ali neku mikroalatkicu tu i tamo, ali to je legitimno u književnosti. Svi mi zapravo zidamo jedno jedinstveno zdanje koje se zove svetska književnost i ako se nekad malčice naslonimo na nekoga koji je bio pre nas, pa to je zapravo jedna vrsta omaža tom nekom piscu koji je bio pre nas. I to su, dakle, on je izumeo nešto što je savršeno u tom detalju i to je ono što tako funkcioniše književnost. U ovim književnim dijalozima Dušan Kovačević je rekao da se drama diže ili ubija radnju svakih 40 godina kao, on je to nazvao kao jednom vrstom oceubistva. Da li ti se čini da proza svakih 40-50 godina ubija priču i da je to moderno i da to možda možemo da nazovemo majku ubistvu? Pa ja ću sad reći nešto malčice konzervativno. Naime, ja mislim da kad god je, dakle, nekakav tok proze išao ka tome da se sudari sa onim krajnjim zidom, da ga prekorači, u stvari da izađe u zonu gde više nema priče, da je ta vrsta eksperimenta zakazala. Za kraj krajeva tu i postmoderna se tu zaglavila u svojim ekstremnim oblicima, želići da ukine priču. Legitimno je praviti eksperimente u prozi, dakle, probati da se vidi gde su granice proze. Ali krajnja granica proze je priča, narativ. Onog časa kad hoćemo i nju da ukinemo, mi pišemo neki tekst za koji ja uopšte više nisam siguran da imamo pravo da ga nazovemo priču. Tako da sam u tom smislu ja, za razliku od, ali ja sam već u godinama koje me ako ne opravdavaju, onda objašnjavaju, dakle, ja postajem malčice konzervativno i moguće da će ovo sada u izvesne meri razljutiti one koji budu gledali, koji su mlađi i skloni eksperimentu, ali sve moje iskustvo je ove vrste, a to je da onog časa kad dovedemo u pitanje taj poslednji zid koji omeđava ovu umetnost, dakle zid priče, narativa, mi zapravo možemo da pišemo sjajan tekst, ali on više nije priča, nije prosto. Možemo da se malo šalimo, ima onaj vic da razgovaraju dva prasete, imali živote iza Božića, da pitamo imali živote iza priče za pisce. Pa, moje iskustvo ne. Ja ću do kraja pisati priču, ali, dakle, da sad ja budem... Ja sam inače slab prorok, dakle, ja sam se... To mi je pravilo probleme, jer ljudi nekako su vrtili u glavu da se naučna fantastika bavi predviđanjem budućnosti, kako sam se njome bavio jedno vreme, je li tako, pa sam čak imao status izvesnog stručnjaka, onda su mislili da sam ja u nekom dosluhu sa budućnošću i da mogu da previdim šta će biti. Ne, rđav sam ja vrlo prorok i ne treba me kao proroka slušati. Dakle, ja kad kažem da odgovor je ne, dakle, nećemo nikad moći da ukinemo priču, možda opet grešim, možda sam opet rđav prorok. Ja je neću ukinuti. Na kraju krajeva, priča može da se skrati na 4 reči, 4 reda. Ne mora da bude ni 4 stranice. Postoji čuvena Brehtova pesma koja se negde pronalazi ispisana u 4 stiha, negde u jednom redu. Kaže, stojim na drumu, vozač menja gumu. Ne znam odakle sam došao, ne znam kuda idem. Zašto promenu točka posmatram sa zanimanjem? Složit ćeš se da je to čitava jedna priča. Apsolutno, pa isto kao što je jedna od najlepših pesama iz 20. veka, pesma koju ću sad uzeti slobodu da kažem, vrlo je kratka, na izvorniku, pondu, u prevodu, koja zapravo na savršen način gotovo rezimira ljudsku egzistenciju. Kaže, on je omosta solo sulla faccia della terra trafitto da un raggio di sole ed è subito sera. Svaki čovek stoji sam na licu zemlje, obasjan zrakom sunca i na jednom je večer. 4 stiha Salvatore Quasimodo, dakle, prosto poezija u svom krajnjem vrhunskom uzletu. Iako si kazao da nećeš više pričati o naučnoj fantastici, bio bih loš novinar i intervjuista kada ti ipak o tome ne bih pitao. Postavit ću ti jedan mali leksikon.
za početak, kada bi morao da zaokružiš tačan odgovor, šta bi rekao? Pod A, čak se više ni ne sećam SF-a. Pod B, te su mi knjige i dalje pod jastukom. Ili pod V, živimo naporedne živote kao razvedeni supružnici. Jel mogu ja da odam po D? Pretpostavio sam. Da. Naime, ja prema naučnoj fantastici imam najveće moguće uvažavanje. Ja mislim se bavio u znatno mlađem dobu, puni 15 godina, onako dinamično i valjda u svim mogućim oblicima, osim u jednom, nisam je pisao. I moj sadašnji podignuti gard prema naučnoj fantastici jeste to što me prati ovdje, to je neizbežno, nekakva javna predstava o tome da sam ja pisac naučne fantastike. E, ja jedino tu nekako podignem ruke i kažem, stanite, nije, nisam. Samo to. Dakle, ja prema naučnoj fantastici dalje imam veliko uvažavanje. Ona je jedan od dva velika fantastička pokreta koja su se zbila u 20. veku, drugi je naravno magijski realizam, i koji su i ostali u 20. veku. Mi danas više ne pišemo naučnu fantastiku, odnosno ovo što se još... Zašto ne pišemo danas naučnu fantastiku? Pa, pre svega zato što nema više izazova. Dakle, mi danas živimo u naučnoj fantastici. Živimo u naučnoj fantastici. Nema razloga, dakle, sada to bi bila nekakva vrlo, vrlo stvarnostna proza. Drugo, sve velike ideje, dakle, su već katalogizovane, zaokružene u 20. veku. Sve ovo što se danas, naročito u filmskim verzijama naučne fantastike, predočava je recikliranje velikih ideja iz 20. veka. I konačno nema više velikih autora. Nemamo više Clarka, nemamo više Asimova, nemamo više Lema. Tu je od tih velikih autora još jedin Ursula Le Guin, ali ona je u veoma, veoma podmaklim godinama. Nema više izazova, to je to. Kada smo kod žanra, ne možemo da ne spomenemo verovatno najvećih pisaca naučne fantastike, ja bih rekao i jednog od najvećih klasika 20. veka, Artura Clarka. Mislim da je on veći od žanra, pa kako valja sa klasicima i veći od života. Tako valjda treba da bude, kao sa Ekom, kao sa još nekim piscima takve veličine. Bio si u neposrednoj komunikaciji sa njim. Ovdje držimo neka pisma koje ćemo, naravno, prikazati na ekranu. Kakav je bio čovjek? Da li je Clark bio svestan svoje veličine i kako se nosio sa tim? Nije lako biti Clark. Clark je napravio doprinose u žanru koji su epohalni. Naime, jedan od najizazovnijih, ako ne i najizazovnija tema koja je osobena za naučnu fantastiku, koja je prvi kontakt, druga takva tema je recimo kretanje kroz vreme, hronomocija. Clark je ovdje u ovome zbilja došao do onih krajnjih granica. Naime, pitanje je veoma zanimljivo i ono je i dalje izazovno. Nemamo za njega gotova dobra rešenja do kraja. Naime, da li mi možemo zbilja i da li je to uopšte moguće predočiti u prozi da zamislimo nešto što nije antropomorfno, što je uistinu heterogeno ili je naša cela imaginacija takva da mi koliko god pokušavali i koliko god prerušavali taj nekakav heterogen entitet, mi ga zapravo negde u osnovi predočavamo antropomorfno. I sad javlja se cela jedna tipologija tih načina na koji antropomorfna perspektiva naša deformiše jednu potpunu objektivnost. Tek u nekim vrlo posebnim delima, kao što recimo novela Susret sa meduzom, Clark se približava tom, dakle, idealu da mu heterogeni entitet bude najmanje antropomorfan. Clark će ostati upamćen po nekim delima koja su ga zbilja proslavili i koja su u nekoj popularnoj svesti tu jedino prepoznaju Clarka. Tu pre svega mislim na Odiseju u svemiru 2001. po kojoj Kubrick, odnosno zapravo nije po knjizi snimio Kubrick film, nego su njih dvojica 4 godine radila, 64. do 68. zajedno na scenariju za film, pa je onda Clark uporedo i pisao roman, tako da svi ne zna ko ima prvenstvo. Clark će ostati upamćen po tome, zapravo Clarkova kapitalna dela su u nekim malim pričama i novelama. Tu je on napravio pomak i tu ga niko nije nadmašio, sem jedan drugi bard koga nikako ne smemo da zaboravimo i s koga sam također imao prilike da upoznam u jednoj neverovatno komičnoj epizodi u Krakovu, Stanislav Lem.
Danas, ako bi ja, Clarka naravno beskreno volim, on je čovjek koji sam bio u prepisci, imao sam izvesnu, kako da vam kažem, ovako prisniju vezu sa njim, emotivnu vezu, dakle čovjek je bio draga ličnost, vrlo i dakle vrlo predosjetljiv i blag čovjek. Ali kada bi danas trebalo da krajnje objektivno sudimo o tom nasljeđu naučne fantastike iz 20. veka, ja bih pre Clarka metnuo, recimo Clark bi bio treći, tamo bi dvoje autora bilo pre njega, ako im se uzme dakle, ukupan opus i ono što čime su doprineli, dakle to da naučna fantastika zbilja bude ne nipošto trivialni žanr, dakle ona jeste u 95% slučajeva kao i sve ostalo trivialna, ali u 5% je ona velika. Harold Bloom u knjizi Kanon 20. stoljeća ima od prvih 100 romana koje kanonizuje, njih 6 su naučna fantastika. Tu su recimo 2 Lemova, 1 Clarkov. Treći pisac je Ursula Le Guin, američka prijateljica, ali Lem, Ursula, Clark, pa evo sad zapravo i nebitno je kojim redosledom. Da zaključimo ovaj segment o naučnoj fantastici normalnim pitanjem. Da se sada zaista spuste vanzemaljci i da zaista dođe do prvog kontakta. Je li bi to promenilo sve na ovom svetu? I da li bi to promenilo sve u tvojoj i moje glavi? Absolutno. O mojoj ću ja da kažem, a o tvojoj kaži ti. Apsolutno. Mi ne slutimo koliko je to, koliko bi takav jedan događaj bio od neepohalne važnosti, nego od istorijske, sve istorijske važnosti. Jer mi gotovo sve ono što razumemo o svetu temeljimo na uverenju da smo mi eksplicitno ili implicitno sami u kosmosu i da smo najveći, najuzvišeniji proizvod postanja nekakvog, pa bilo to sad evolucija ili kreacionizam ili kako već gleda čovjek na stvari. Kada bi se i drugi pojavili, to bi nam nekako dalo potpuno drugu optiku. Morali bismo da revidiramo gotovo sve ono što znamo. Zorane, hajdemo u samu srž tvoje literature. Ona definitivno ne bolo je od viška istorije. Tu je jedna ulica, često jedan grad. Ako je Pariz, nije određeno tačno ni metrolinija, ni trg, ni ulica. Dakle, jedna junakinja, jedan neobičan fotoaparat, čudna radnja koja prodaje predmete sa neočekivanim namenama. Da li ti se čini da u tvojoj književnosti uopšte nema onoga što su nas naši profesori učili da je gotovo konstanta sve književnosti, a to je zeitgeist, odnosno duh vremena? Zavisi kako definišemo duh vremena. Dakle, on može da bude definisan istorijski ili minimalistički. Dakle, to je nas učili i to je jedna duga tradicija u dakle, srpskoj kanonizovanoj književnosti. Nisu tako formulisali kao što ću ja sada reći, ali je to duh onoga što su nam govorili, da je zapravo književnost u službi istorije. I da dugo su se kanonizovali, još se u stvari kanonizuju kanon pisci koji se drže tog načela, koji dakle stavljaju umetnost proze u službu istorije. Bave se u prozi velikim nacionalnim istorijskim temama. Probudim se ujutru, moja zemlja pati od viška istorije, što je definitivno slučaj sa Srbijom, pa sad ja tu negde moram u taj višak da se uključim. To da, ja iza toga stoji pre svega, dakle, oni koji su to propisali nisu bili sami pisci. Da jesu, oni bi razumeli da proces nastanka umetničkog dela ne podrazumeva to što oni misle, to je jedna njihova prostodušna predstava, jeste da ja kao pisac ili ti kao pisac ili bilo ko provodimo se ujutru, ne znamo šta ćemo sa sobom, zamislimo se, stavimo prst na čelu i kažemo o čemu bi ja mogao da pišem danas. Aha, živimo u istorijskom vremenu, ima istorije oko nas koliko čovek hoće, to je dužnost pisca, književnost mora to. Nema pisac dužnost, nema književnost nikakvu obavezu. A pre svega i iznad svega, ona ne nastaje tako, ne nastaje racionalno. Odnosno, i kad nastaje racionalno, na kraju od nje bude samo puka konstrukcija. Ja sam pisac koji je, kad sam počeo da pišem prozu, i sam se zapanjio zapravo kako to funkcioniše. Dakle, ja, uglavnom, deluje krajnje neverovatno ovo što ću sad reći i kad gotovo kažem, ljudi mi naprosto ne veruju. Kada počnem da pišem jednu knjigu, ja na racionalnom nivou gotovo da ne znam ništa o njoj.
imam jednu vrstu napetosti u sebi koju sad lako identifikujem. Znam da se negde u tom nesvesnom generisalo jedno novo prozno delo i da čeka da izađe. Ja sam istovremeno svojevrsna podeljena ličnost. S jedne strane sam ja, dakle, pisac koji slušate diktat iz nesvesnog i piše, a s druge strane racionalno sam ja nestrpljivi čitalac koji ljut na sebe, pre svega zato što, sad ćete vidjeti to, naime, što imam jedan hendikep, jedan nedostatak, a to je naime i dalje kucam svemu jednim prstom, ovim desnim kaže prstom. I on je postao kvrgaviji, nekako naduveniji, čvršći od ovog jadnika, ali naime na desetine hiljada strana koje su napisao, ja sam ovim kaže prstom. Šta može jedan prst da učini? Neverovatno, da. Ali, naime, ispalo je na kraju zapravo da je to dobro ja da koristim svih 10 prstiju. Ja bih onda zapravo, to je bio slow motion, brzina građenja proznih rečenica u mojoj svesti korespondira otprilike brzini kucanja jednim prstom. Šta ja da kažem, ja koristim svih 10 prstiju, moram da kažem. Tako, onda je brzina građenja proznih rečenica u tvojoj glavi brža, očigledno. Ono što ja naučim studente, što je sad važno razumeti, a to je da ne postoji povlašćen način pisanja. Svaki način je onoliko dobar koliko je delo koje nastaje tim načinom dobro. Može čovjek da piše tako što drži pera indijanska na glavi, stoji u bikiniju pred otvorenim prozorom i maše nekim poklopcem i pritom jednom rukom piše ovde rat i mir. Ako je to rat i mir, sve ovo nema veze ostalo. Ja sam, recimo, jutarnji pisac, glavnina pisaca su, recimo, i to je nekako ušlo u modu, večernji, noćni pisci, ja noću spavam, nisam u stanju da smislim, posle ponoći prosto ništa nisam u stanju da smislim, jutro je moje vreme. Ali taj proces je duboko, dakle, iz nivoa nesvesnog. E kako se tom nesvesnom dati nalog da mora se bavi istorijskim temama ili bilo kojim drugim temama, ne samo istorijskim? Jedan od razloga, pretpostavljam, što ja verovatno nikad i neću biti ovde, ući u te kanon, biti kanonizovan kao pisac, bit ću neka vrsta stranog tela, dakle, nemo profeta in patrije, jeste taj što ja do kraja ne da neću hteti, nego neću umeti, neću imati sposobnost, neće to biti moj diktat i nesvesno pisati te istorijske teme. Istorijske teme su, ako su sjajno napisane, apsolutno legitimne, velike teme. Zapravo, ajde da stvar raširimo do kraja. Postoje samo dve velike teme u prozi, kako je učim studente i sa raznim derivatima. To su ljubav i smrt. Istorijska tema je, dakle, jedna vrsta povezanosti ove dve teme. Šta je rat i mir nego priča o ljubavi i smrti, ako ćemo najveći roman istorijski možda. Svi što te prekidam, Nikola Milošević, naš profesor, kada je imao trenutke cinizma, često imao te trenutke, ne bez razloga rekao da dobar roman treba da ima 70% smrti, 25% velike ljubavi i koliko je ostalo 5% silaska u donji svet. Da. Onda se to malo pomeralo kod Nikola. On je na kraju taj procenat silaska u donji svet je povećavao s vremenom. Tako da je to, ali to je otprilike, ako bi to trebalo sada mehanički prikazati, to tako izgleda, da. Da li bih pogrešio ako tvoju literaturu nazovem apstraktnom literaturom? U nekom idealnom vremenu, neke idealne okolnosti, neki idealni junaci, kreću se tačno, a to je inače osobina svih dobrih književnih dela, dakle tačno, ne proizvoljno, tačno kako mora biti, ko mora da pogine, mora da pogine. Čuveno je pitanje, ne znam da li su i tebi postavljali, da li je taj junak mogao da preživi, odgovor je uvijek isti, nije mogao. Da, pa jeste da je. Neću pogrešiti ako kažem da je to abstraktno. Šta bi bilo sa Hamletom da je na početku ubio sve protivnike, pa ne bi bilo Hamleta. Moji prozni svetovi su uređeni svetovi. Dakle, nema nikakvog onako popularnog u izvesnim književnostima ili u izvesnim književnim krugovima jedne onako lepršave nehajnosti i, dakle, otprilike nečega, otprilike, otprilike. Ti svetovi su uređeni naprosto zato što, pretpostavljam, moj mozak deluje, reaguje tako, dakle, gradi svetove, tako je ustrojen da se nekako u svetu koji je verovatno previše haotičan, pokušava da unese neki red. I u tom smislu, da, dakle, oni mogu izgledati manje haotični od, recimo, stvarnog sveta ili nekih drugih svetova književnosti, pa onda mogu mačići izgledati apstraktni. Da, slažem se.
pitam sve pisce, pa i tebe. Donekle si o tome već govorio. Kako pišu? Dakle, pišeš sa poticajem koji nije unapred racionalan. Ja sam, recimo, sasvim drugačiji. Ja sve prvo isplaniram, napišem u glavi. Sve podjednako legitimno. Sve stavim u prokrustovu postelju i sečem što je višak, nategnem što je kratko. Dakle, nimalo mila sredstva kojima se inače pisac služi. Da li dok pišeš, razmišljaš o svojim čitaocima? Da li uopšte razmišljaš kako će u Portugalu neko primiti ili ne? Ili dok pišeš, jednostavno samo razmišljaš o onom što radiš? Ne, da sam pisac koji je deo ekipe industrije knjige kom je u interesu da jedino ga zapravo zanima da mu se proda što više primjeraka, ja bi sigurno mislio neko čitaoce i onda bi pravio razne kompromise u želji da mu se dopadne. Ja mislim samo na jednog čitaoca i to nema razloga da krijem dok pišem, a to sam ja sam. Dakle, ako ja uspem da šarmiram samoga sebe time, u sve rizike koje to nosi, da šarmiram samog sebe, ja znam da je to onda to što sam hteo da napišem. Ostalo bi bilo izneveravanje, kako kažem, samog načina pisanja. Naime, ja bih morao onda da vršim racionalne intervencije u nečemu što zapravo se događa ispod praga racionalnog. Za kraj ovog razgovora, čini mi se podsticajnog, učinit ću nešto što uvek radim i što ove književne dijaloge na neki način razlikuje od drugih, a to je da svakom piscu donesem jedan predmet. Piscima sam donosio najrazličitije predmete. Dakle, uvek predmete koji se na neki način vezuju za njihovu književnost. Sada ću ti iznenaditi jednim predmetom i zamoliti te da pred kamerama Radio Televizije Srbije upotrebiš svoju imaginaciju koju znam da imaš u svakome trenutku. Zamolio bih našeg saradnika da mi donese jedan neobičan, da unese u kadar, dakle, jedan neobičan predmet. Na ovoj fiočici piše velika slova ćirilica tercija. Unutra se nalaze pregratci za svako pojedinačno slovo koje bi trebalo da se nađe, ali kao što naša kamera može da vidi i kao što ti možeš da vidiš, trenutno nema ni jednog slova. Odnosno, svaka od ovih pregrada je prazna. Međutim, ja sam potpuno ubeđen da za pisca Zorana Živkovića svaka od ovih pregrada nije prazna. Da li bi mogao da je bar neko od njih ispuniš nekom kratkom priču? Da, odličan izazov. Dakle, evo šta ću predložiti. Dakle, mi imamo, tu ima više, tu ima, nema 30 pregrada, ima više. Dakle, neko je računao na eventualnu reformu azbuke, pa teo je da doda još malo slovi. 35, koliko sam ja sada prebrojao. Da, ali recimo dosta zamislimo da ima 30 pregrada. Pa ja bih u svaku od tih pregrada stavio po jednu knjigu i to ne bilo koju. Evo sad uzimam slobodu da pokažem nešto što mi izgleda vrlo važno. To je moj američki izdavač je počeo da objavljuje moje sabrana dela koje će jednom koincidencijom, ali neverovatnom, imati 30 tomova. Druga još neverovatnija koincidencija je da je on čovek stavio u svakoj knjizi ćirilični naslov na korici. Ali se, sad ide to druga koincidencija, dogodilo tako da od 30 knjiga koje će mi objaviti, početno slovo svakog naslova je po jedno različito slovo azbuke. Tako da bi zapravo kada to, ovdje sad ima 10 tomova, toliko izašlo evo do kraja oktobra 2017. Za godinu i po dana od danas će izići ceo komplet od 30 tomova, i ja ću onda da upotrebim jednu magiju koju samo ja raspolažem, smanjit ću jedan komplet do tih razmera i onda ću u svaku od pregrada da stavim po jednu knjigu već prema tome koje je početno. Držiš u rukama Zbornik mrtvih, on bi dakle išao u slovoze. On bi vrlo brzo došao, on je na slovoze. Da, on je na slovoze. Evo dakle, ako bismo za godinu i po dana ili dve radili ponovo nešto ovako slično, a meni bi bila velika i čast i zadovoljstvo, ja bih onda doneo te minijaturne tomove i stavio ih unutra i onda bi to bilo, čini mi se, savršeno ispunjeno. Zorane, hvala ti što smo se dotakli književne fantastike, što smo, čini mi se, ohrabrili pravi pristup književnosti, onaj koji
nije za prodaju onaj koji nema upotrebnu vrednost na kraju krajeva, ali ima jednu suštinsku ljudsku vrednost. Nadam se nekom novom susretu i razgovoru, a ovaj je, čini mi se, protekao u vrlo, vrlo podsticajnim razmišljenjima. Hvala velika.